Dobar dan, ja sam Aleksa Mađarević i vi gledate posljednju emisiju iz našeg ugla u ovoj školskoj godini. Posebno mi je zadovoljstvo što mogu da ugostim doktora Luku Milićevića, naučnog saradnika na Matematičkom institutu, ali i profesora u Matematičkoj gimnaziji koji predaje mentorskim odjeljenjima. Luka je bio između ostalog i moj profesor. Prvo da se malo osvrnemo na vaše detinjstvo i kako ste postali čovjek koji jeste. Na šta vas asocira vaše detinjstvo? Gde ste rođeni? Da, pre svega hvala na poziv. Davno bilo već. Rođen sam u Beogradu, ovde sam odrastao. I ne znam, kad si već spomenuo, i kada već imam intervju u Matematičkoj gimnaziji, verovatno i za Matematičku gimnaziju već povezujem neki deo detinjstva, pošto sam ovo upisao prilično mlad, jel, u sedmom razredu, tako da Matematička gimnazija već zadire u deo detinjstva, ali ovako još ranije, pa bojim se da to bilo već prilično davno. ne znam šta bi bilo prvo pomisla. Kako ste se volili matematiku, jel? Pa ne znam, nekako išlo prirodno, jel, imaš ono, neku matematiku kod učiteljice, i to mi išlo nešto lakše nego drugi predmeti, verovatno, i onda je išlo, ne znam, krenuo sam to da radim. Onda je bilo nekih, bio prosto učitelj u osnovnoj školi koji sam išao, koji je radio sa decom, imao je neke dodatne časove, i to mi se jako dopalo, on je bio super. I onda je, da, rekao bih da je to tako išlo, prosto, neki srećan splet okolnosti. Kako ste odlučili da upišete matematičku gimnaziju? Pa da, to je isto bilo vrlo jednostavno, prosto u tom trenutku ono, već sam krenuo valjda na matematička takmičenja i kada sam bio šesti razred, sad je to već, ja mislim, bio prvi trenutak kada imate ta neka takmičenja koji su malo ozbiljnije, šta znam, mislim. Onda je bilo praktično jasno da mi matematika ide i da me to interesuje i onda se jedanput pojavila ideja da matematička gimnazija primi sedmi i osmi razred i onda se meni to nešto dopalo i eto. Ne znam. Onda sam bio prva generacija, ta eksperimentalna, sedmog i osmog razreda. Da. I kako vam je bio utisak u tom sedmom i osmom razredu? Pa meni je bilo super, ne? Mislim. I vam se dopalo? Da, jeste. Verovatno sam zato i nastavio da idem u prvi srednji. Kako je izgledala škola tada, da se puno promenila do danas, mislim, sad ste profesor, kako to? Aha, pa ne znam, mislim, znaš kako, mislim, škola porasla među vremenu, prosto kada smo mi bili u srednjoj školi, kao, beše treći razred ili tako nešto, mislim da je onda baš bilo renoviranje škole, kada je škola dobila, ne znam, sprat ili, da, jedan sprat više, tako da je umeđu vremenu škola porasla, ali ne znam sad šta je kao konkretna razlika nekako. Sećam se kada sam došao ovde da predajem pre sada skoro 4 godine, da mi je utisak bio da opet dolazim nekako na staro mesto, mislim. I na kraju dana nije sad da sam ja tu napravio neku baš pauzu, ono, ili ne znam, 10 godina, kao da nisam imao nikakvog kontakta sa školom, nego bilo je tu i raznih kontakata i ono, srećete neke ljudi, tako to, tako da nisam imao osjećaj sada da se to nešto promenilo, ali možda to opet i do toga što, eto, da kažem, nisam imao neki prevelik prekid, da nisam kročio u matematičku gimnaziju, ne znam, 7-8 godina, možda bih imao osjećaj, e vidi, ovo je baš drugačije, ali meni se čini da se lično i da su glavne stvari dalje tu. A kako vam je, kakvi su vam utisci sada kao profesora u poređenju sa, mislim, s druge strane katedre sam? Pa ne znam, mislim, verovatno mi utisak, ovako, iskren utisak, glavni utisak mi je bio kada sam krenuo da predajem, kako, ne znam, ono, kada sam ja imao 15 godina, kada sam bio prvi razred gimnazije, utisak mi je bio, ono, u tim trenutcima, kako sam ja sada, ono, veliki odrastao čovjek, upisao sam za jednu školu i sve to, i onda sam došao i video sam moj prvi razred, tada vas, i onda sam
vide da nije to baš tako, nisam bio baš toliko odrasto, recimo. Tako da mi to bio jako utjecak, ali dobro, vidim da se tomo, kako ćemo, pretvorili ste se u odnosu ljude začeo za 4 godine. Koje profesore biste možda volili da pomenete, koji su ostavili poseban utjecak na vas za vreme? Aha, pa dobro, mislim, kako kažem, ono, svi živi profesori su ostavljali utjecak, mislim se bi to baš bilo nekako... Ali imate omiljenog profesora, ne znam. Pa ne, mislim, kako kažem, ono, da ne, ono, praktično, svi profesori su, ono, dragi na neki svoj način, jel, ali, ne znam, meni je, ovako, prvi utisak mi je bio definitivno, ono, u 7. i 8. razredu, verovatno ljudi na koji sam prve naletel, mislim, i, ovaj, koji su, ono, mislim, verovatno je bila super okolnost da naletim, baš na te ljudi da se bude super, ovaj, tako da se sećam, da je bila profesorka Jocković, nju sam upoznan zapravo prije, samo da osnovu matematičku gimnaziju. Ona je ovaj, držala geometriju tada i profesorka Katić, ovaj, tada Perovanović. Ovaj. Ona mi je bila tu, ja mislim da nas je ona prvo ugostila u matematičku gimnaziju kao zainteresovane učenike, tako da je to bio prvi jak utisak. Ali, ovaj, između ostalog, mislim, kako kažem, ono, iako su naravno svi profesori ostavili ono, trag, nema tu šta, svakako je Nataša Čaloković, neko koji je ostavio isto jako, jako veliki trag na mene u srednjoj školi i u 7. i 8. razredu, pošto mi je predavala 6 godina, mislim. I ovaj, tako da, eto, mislim, nju bih izdvojio svakako, recimo, na prvo mesto, ali, kako kažem, to ne treba znači da je samo ona uticala, mislim. Da, da. Svakako svi. Ali, zanima mi koji predmeti su vam možda bili, pored matematike, nekako dragi? Ima neke sklonosti koje su onako malo izvan? Znaš kako, mislim, sad, teško je tome govoriti iz ove perspektive. Ja mislim da, kako kažem, ono, sa svojih 15-16 godina sam imao verovatno trenutke kada mi je omijeni predmet bio recimo fizičko ili tako nešto, iz prostog razloga što kad pogledaš to, to je najinteraktivniji čas, u smislu videte, igrate fudbal i mislim to je u tim trenucima pa, verovatno zabavnije nego da sad sedimo po svaku cenu 45 minuta u klupi, mislim. Iako naravno vi čujete svašta i na časovima i bude interesantno i profesori budu super, ali prosto ono u nekim trenucima je čak i takva situacija bila, tako da ono što hoću kažem, ono ne znam kako tu govoriti o tome što mi je bio omiljeni predmet, jer je to bila nekako i stvar trenutka, mislim, bukvalno kako se osjećam, ali ovaj, svakako da me interesuje stvari van matematike, mislim, ono, pogotovo to vidim i sad, ovaj, na kraju dana, ovaj, da, mislim, nevolje je verovatno bilo i u tome što, kako kažem, matematički gimnaziji dominiraju, jel, matematički predmet i sve to, i to me jako interesuje u tom trenutku, imate ograničeno vreme za stvari. No, no. I onda je naravno sam radio to mnogo više, ali recimo i nakon škole su me zanimale stvari koje su mnogo više orijentisane ka humanistici i društvenim naukama, mislim, tako da ne bih rekao to ima pravog odgovora, ali opet ono, ajde kažem, neke preference u tom trenutku su bile u skladu sa godinama, jel? Da. A od matematičkih predmeta, šta vam je? Mislim, znam da se sad bavite kombinatorikom, ali tada? Pa ne znam, mislim, pre svega, ono, kao kažem, ti imaš, jel, 2 predmeta, uglavnom matematička, sad ne znam. Pa ne generalno, ne samo u školi, nego generalno. Kako me matematika zanimala sa 15-16 dana? Da. Ne znam, mislim, recimo da, ok, interesovala mi kombinatorika, ali objektivno, mislim, interesovala me matematika uopšte, ali u tim godinama sam znao samo jedan vrlo ograničen deo matematike, mislim. Ajde da kažem, prosto to što sam vidio mi je bilo super, ali ne mogu da, mislim, kako kažem, ono, vidio sam deo i stvari sad bi bilo, ne mogu da kažem da sam imao je kao, ja ću u tom trenutku biti samo kombinatorič, možda lažno, ne znam, ali mi se čini da nisam bio toliko, ajde da kažem, specijalizovan baš, tako da, shvatim. Moguće bi kombinatorika bila najprimamljivija, ali da, da. Poznato je da ste osvajali mnogobrojne medalje na međunarodnim takmičenjima i imali velike uspehe na njima.
Imate li možda neke zanimljive anegdote za zaključak? Kažem, verovatno imam, ali bih baš morao da se prisjećam, ali prosto sada anegdota u vezi sa takmičenjem mi se desila mnogo posle takmičenja zapravo. Sad kako kažeš poznato je da ste imali medalje sve, pa meni nije toliko posle. Mislim, šalim se, nego peću kažem, zaboravio sam malo te stvari. Ja sam imao situaciju kada sam predavao da je bilo pitanje tipa neko iz odeljenja postavio pitanje kao šta ste vi radili na nekoj olimpijadi tad i tad otkud znam. Ja sam rekao, pa ne znam, verovatno sam osvojio neku medalju, verovatno bronzanu iz nečega što znam. Mislim, bilo čak informatika, ne matematika. I znam da me neko ispravio iz odeljenja, kao ne, grešite, to je bilo srebro ili tako nešto. Tako da hoću kažem, da, prva stvar, ne sjećam se dobro tih stvari očigledno, ali da, zabavnije mi je to. Ta anegdota mi je prosto sad najzabavnija stvar u vezi sa takmičenja i mnogo. Gde vam je bilo najlepše, ne misleći samo na takmičenje, nego generalno, koje se sećate neke putovanja ili neke zemlje koje vam je baš ostavio utis? Pa, pazi ovako, iz tih srednjoškolskih dana, recimo... pa najveći utisak je vjerojatno bila Kina tada, mislim. Kao i uopšte, i posle sam išao sa Teodorom, svojom životnom saputnicom, neko je za neke formalne termine, supruga. Sa Teom sam isto išao u Kinu, tako da oba ta odlaska u Kinu su mi bila verovatno nekako najupočetljivija putovanja, mislim. Da. Šta vam se dopalo? Pa prosto je jako drugačije, mislim, prosto bukvalno drugi svet, drugačija civilizacija na kraju dana, u Evropi. Stvari deluje jako poznato, naravno da ima finesa, recimo, kako kažem, i kada odete u Englesku, Nemačku, Španiju, vi vidite neke razlike, ali te razlike nekako, kažem, nisu, ne osjećate se kao da ste otišli u drugi svet, na kraju dana, mislim. Deluje nekako poznato u drugačijoj formi, ali u Kini je sve delovalo drugačije, mislim, način koji gradovi izgledaju, način koji su stvari organizovane, hrana. Sve drugače, mislim, tako da je to mi je utisak i definitivno u Kini dalje najveći utisak što se tiče samog putovanja. Da možete da menjate nešto iz tog perioda, da li biste možda... Pa nekako nešto nešto tako, mislim, ne znam sad, to je, kako kažem, mislim, ja sam prilično zadovoljan stvarima kako su išli to. Koje biste sami dali sadašnjim džacima matematičke gimnazije, u vezi sa takmičenjima i generalno? Pa ne znam, mislim, u svakom slučaju, mislim da da su takmičenje dobra stvar samo po sebi, ali da treba malo, ajde kažem, malo manje ozbiljno se shvati. Odnosno, kako kažem, iako imam u tome stvari, tipa, naravno da je uspeh uraditi dobro takmičenje, sve to ne govorimo o tome, nego samo ne treba to videti kao jedini kriterijum u životu. Mislim, na kraju dana, da, mislim na to, prosto ih treba malo manje ozbiljno shvatati, iako one, kako kažem, imaju jako dobrih stvari u vezi sa njima. Mislim, prosto, kroz takmičenje vi možete da, na kraju dana, i naučite puno toga. Mislim, kroz sam taj trening za, ne znam, takmičenje, vi vidite matematiku inače ne biste videli i družite se sa ljudima i otputujete negde i to sve doprinosi obrazovanju i tekako, samo što je nezgodno to što mislim to može bude ljudima veliki teret, samo bih na to upozorio, to inače da, nije to loša stvar samo po sebi. Znamo da ste bili odličan đak i đak generacije u 8. i 4. razredu. Te dešava vam nekad da dobijete neku lošu ocenu? Sigurno da je jasno, mislim, sad se nesrećam stvarno. Iz matematike. Ako ništa drugo, to mi nije ostavilo neku permanentnu traumu. Ali, pa ne, sigurno sam dobio neku lošu ocenu, sad ne znam, nismo tad imali elektronski dnevnik, ono možda da snim elektronski dnevnik, lakše bih pronašao to. Mnogim učenicama vi ste uzor, da ne kažem, idol. Mislim, svi u matematičkoj gimnaziji su čuli za vas. Kako ste se organizovali i koliko vam je trebalo vremena za učenje, to vreme? Aha,
Pa ne, ja stvarno mislim, kako kažem, mislim, ja moram priznat da verovatno sam imao tu sreću s druge strane da je meni škola bila lakša nego drugima iz prostog razloga što išao sam na takmičenja i onda sam izostavio iz škole verovatno neki značan deo vremena, tako da da budem iskren, verovatno sam onda i manje morao da učim. Prosto jer sam manje fizički bio u školi, iako, ono, kako kažem, radio sam ja pošteno stvari, nije to, ali... Nekako nemam osjećaj da je škola bila opterećenja, ajde to tako da kažem. Sad. Da li ste morali ići na privatne časove kako bi vam olakšalo učenje? Ne, mislim, pre svega malo je to drugačije, to je stvar kako se vreme, ono, kako se društvo menje, sve to mislim da u vreme kada sam ja išao u srednju, recimo pre 15 godina, privatni časovi nisu bili uobičajena praksa. Odnosno, kako kažem, to je bila, makar je, ja mislim da u mom okruženju to bila retkost u smislu, nekako se negativno gledalo na to, sad ja ne govorim o tome što ja mislim u tome nikakav vrednostni sud, na to odnosim trenutno, nego samo kažem kako je recimo neki društveni konsensus o privatnim časovima bio u tom trenutku. Mislim da je recimo bilo ok da ideš na privatne časove iz stranih jezika, jer je mislim to je jako teško da se nauči, prosto nema tu šta, i ali mislim tako su ljudi to gledali, ali mislim privatnih časova iz drugih predmeta praktično nije bilo tad. A zašto mislite da se to promenilo? Mislim to se promenilo, da se društvo menja, mislim to je, kako kažem, menjamo se kao društvo, nije to drugačije organizovano. Sada, mislim, kao kažem, mi smo bili tad pogotovo u društvu u tranziciji, mislim, takve stvari su u pitanju. Sad možemo pričamo o tome, ali... Šta biste menjali u matematičkoj gimnaziji? Šta bih menjali u matematičkoj gimnaziji? Da, nešto vam se ne dopada ili da biste htjeli da promenite. Pa ja bih volio iskreno, ajde da kažem, možda glavna stvar, to je vjerojatno u vezi sa mojom pozicijom, pa je to meni najočiglednije, ali meni bi bilo super kada bi matematička gimnazija imala mentorsku nastavu za sva odeljenja. Aha. To mi delo kao nešto što bi bilo stvarno velika, velika stvar za škole. Sad, to je nekako na ono, bukvalno prva stvar koji nije isključio. Ne znam sad, inače stvari, ne znam, ja sam bio i zadovoljen kao đak, i meni delo je da su ljudi zadovoljni, makar ljudi sa kojima sam ja pričao. Tako da je to verovatno više pitanje na kraju dana i za učenika. Mislim, znaš, šta biste vi volili da je bilo drugačije tokom 4 godine ili tako nešto? Kada ste završili matematičku gimnaziju, 2010. godine upisali ste Trinity College. Kako ste se odlučili na taj korak? Kakva je bila procedura upisa tada? Procedura upisa je bila slična kao i danas, mislim, prijavite se, pozvalo se na intervju i onda vidite kako ispade, ali kako sam saznao za to, pa pre svega mislim da je to bilo praktično da je neko od profesora spomenuo da postoji taj Trinity College na Cambridgeu i da je to super mesto, i onda sam ja razmišljao na taj način i mislim da je recimo su dve devojke iz generacije pre mene razmišljao o upisu tamo, pa sam ja i saznao jer sam se družio malo sa njima. Ali tako nekako, mislim, tada to uopšte nije bilo, da je kažem tako, popularno, odnosno u manjim meri su, ja mislim, se ljudi prijavljivali za stranu univerzitetu u tom trenutku. Sad možda grešim, ali recimo da je u mojoj generaciji to postalo malo dominantnije, mada mislim da ni tad nije bilo u tom obimu kao danas, što je logično, ali ajde kažem da pre toga nije bio toliki slučaj da se ljudi prijavljuju. Mislim, možda grešim, možda sam i nešto loše zapamtio, ali mi tako deluje iz ove perspektive. Koji smer ste upisali? Studirao sam matematiku. Aha, misliš kao u Beogradu su matematički smerovi, ima više smerova. Pa, tamo je prosto jedan kurs matematike, vi upišete matematiku i to je to. Ok. Koje su vam bila tada očekivanja od Cambridgea? Ne znam, mislim, ne sjećam se tačno. Znam da sam bio samo prepadnut u prvoj godini da ću loše uraditi ispite, ne znam. Ne znam zašto, ali to je neko bilo naivno razmišljanje, to mi je verovatno bilo očekivanje.
Šta biste rekli današnjim studentima povodom toga da li treba studirati na stranim univerzitetima? Kolika je razlika uopšte u... Ne znam kolika je razlika, zato što pre svega, kako kažem, studirao sam samo jednom i to sam studirao sve vreme na jednoj instituciji, zapravo, jer... Ajde kažem da sam makar imao, da opet to nije uporedivo, ali recimo sam bio na osim studiju na jednom mjestu, pa na master na drugom, pa onda kao možda bih mogao nešto porediti, ali ovako teško, ali... Pa da, ne imam ja tu neki pravi savjet. Ja mislim da je... Da studiranje u inostranstvu može da bude super stvar i da to može da bude vrlo bogato iskustvo, isto tako razumem potpuno da studiranje ovde može da bude super. Mislim, meni je tu jedino... Da, ne znam šta bih rekao. Mislim, možda jedina stvar da za odlazak u inostranstvu nije loše da postoji neka određena priprema, u smislu da čovjek pokuša da sazna nešto o toj kulturi u kojoj ide, da bi se prosto lakše integrisao u tu zajednicu. To je stvar koja ja mislim da ljudi malo previđaju, ali to bi bio neki savjet, prosto ako neko ide negde, neka vidi gde ide. Mislim, što je logično, ali kako kažem, ljudi odu na slepo često. Da, svatim. Kako je organizovan život tamo, kako se dopalo, kako su organizovani ispiti? Pa dobro, mislim, to je sve, kažem, prilično jasno bilo organizovano. Imate predstavanja, imate te neke, kako kažem, nešto što bi bilo pandan vežbama ovde, ali to je te neke supervizije, kao neka mala mentorska nastava od prilike. I ispiti su ono na kraju godine u fiksnim terminima, nema rokova, odnosno ima samo jedan rok. I to je to, mislim, tako da je ono što se tiče organizacije sve vrlo jednostavno. Je li ima nešto što vam je ostavilo poseban utisak ili neku anegdotu koju ste želeli da ispričate? To pa ne znam, mislim, stvarno da ne znam ovako na najopštem nivou, mislim, u vezi sa studijama i svi. Da, ne znam, mislim, meni je to što tiče samih studija, kako kažem, išlo nekako relativno prirodno i jednostavno, meni je tu, kako kažem, najbitnija okolnost u vezi sa studijama je bila ta što sam već tada bio sa Teodorom u vezi, što smo imali vezu na Teljenu, recimo, tako je to verovatno najupečatljivija stvar u vezi sa mojim studijem. Ali konkretno što tiče matematike i svega toga, meni je bilo zabavno, ja sam zadovoljan u svojim studijama, mislim, puno sam naučio i puno sam sazreo kao matematičar. Upoznao sam super ljude, tako da sam... Da, s njim ste se družili, kako je srpska zajednica tamo, ste se družili sa Srbima? Pa ja sam, kako kažem, ja sam već otišao tamo i ljudi koji su upisali u mojoj generaciji, konkretno, Trinity nas je bilo zapravo šestorica, svi smo bili iz istog odeljenja, tako da smo mi praktično već imali jednu veliku ekipu koja je krenula tamo i onda sa vremenom poznati drugi ljudi i tako dalje. Svako. Moram da dodam da ste nakon završene prve godine proglašeni najboljim studentom Trinity College-a Univerzitetu u Cambridgeu. Završili ste studije i doktorirali li prvi u vašoj generaciji? Pa ne znam sad to, kako kažem, ko je doktorirao prvi, ja to stvarno ne znam, zato što vi imate formalno prosto par termina za doktorat, ono, mislim, ja ne znam, ja ne znam nije tako te podatak sad, mislim, verovatno je bilo, ono, imate nekoliko proglašenja godišnje i to je to sad, ja sam doktorirao nekako relativno brzo, ali sad, to ne znam, mislim, ja recimo nikad nisam dobio te podatak, nikad nije stiglo pismo, je bravo, ti si prvi doktorirao, čestitam. Ono što je možda, mislim, neobično, možda nisu ljudi očekivali, je vratili ste se od tako posle Cambridgea u Srbiju. Kako ste se odlučili na taj korak? Zašto, da li mislite da mladi treba da se vrati u Srbiju? Pa kako ješ, ja sam imao dobru situaciju, meni se recimo super pogodilo to što sam imao ponudu za posao na matematičkom institutu koji se tačno poklapa sa onim što bih ja želeo da radim, prosto želeo bih da budem matematičar i istraživač pre svega. I pogodilo se isto tako da postoje mogućnost da držim mentorsku nastavu u matematičkoj gimnaziji sada, to je vrlo specifičan, kao kažem, dva super posla koje sam mogao da dobijem. Tako da za mene, kao kažem, to je ispalo odlično, mislim. Ali, sad ja nemam, kako kažem, to stvarno zavisi od osobe do osobe. Ako se neko bavi
ne znam, ono, nekim stvarima, mislim, postoje neke vrlo specifične stvari koje možete raditi lupom na 2-3 mjesta na svijetu nekako. I sad, kako je mogu tu išta da savjetujem, to stvarno sve zavisi. Da, ja recimo sam zadovoljan svojim odlukom, ali ne usta to da dovedu uopšte. Da, ali mislite da može, ja mladi čovjek, da može da radi kao istraživač u Srbiji, da neko pristojno živi? Pa to sve, kako kažem, to sve zavisi, mislim, od okolnosti svega. Ja to ne mogu da dajem nikakve savete. Dobro. Da li ste zadovoljni vašim funkcijom na, u matematičkom institutu i generalno, mislim, ja sam istraživač, kako kažem, zadovoljan sam što mogu da istražujem ono što ja mislim da je bitno za matematiku i to je to, mislim. A koje su to, mislim, oblasti koje vas najviše zanimaju? Aha, pa dobro, ja sam da kraj da kažem u najopštijem smislu kombinatoričar, ali oblast kojim se bavim pa od praktično negde posljednje godine doktorata je nešto što se zove aditivna kombinatorika. I dakle, kao što kombinatorika prosto broji stvari, jel? Aditivna kombinatorika broji neke stvari koje recimo dolaze iz nekih najjednostavnijih operacija. Recimo, zanima vas koliko parova brojeva ima određenu sumu i onda malo sigrate sa takvim stvarima. I ovaj, tako da na kraju dana brojite, ajde kažem, brojite algebarske strukture. E, aditivna kombinatorika se bavi tim stvarima i onda ona povezana sa raznim stvarima, pošto radite i sa algebrom nekom, onda se jedan put pojavi neka algebra koja inače u kombinatorici nije česta ili se pojave neke stvari iz analize. Tako da je povezano sa puno stvari, onda je meni to super zabavno. Imate neke planove ili želite da budućnost? Ja sam stvarno planiram da nastavim da radim što radim do sad. Pa ja se nadate, mislim, nekom velikom otkriću ili ne znam. Pa ne znam, to kako ti kažem, to ide sa vremenom, mislim, prosto ja recimo mogu da kažem samo da sam zadovoljan stvarima koje sam uradio do sada, mislim, su one super za neki moj stadijum karijere. Koliko ste radili do sada objavili? Pa ne znam, prosto desetak, ne znam tačno broj, no, tako recimo. Da. Ali, da, mislim, sad ne znam, ono, nekako, kako kažem, ne volja sa tim stvarima što, da, naravno, ono, svako bi voleo, verovatno, da, mislim, kako kažem, uvijek je bolje objaviti ono, ne znam, što bolje rezultat, jel? A nekako nije to... Ajde kažem da je to negde sekundarna stvar. Mislim, prosto treba da radim stvari koje, za koje imam motivaciju na kraju dana, same po sebi. I onda mislim da ono sa dužim radom će neke stvari tu da se dese, ali ne bih nekako on to uopšte stavljao kao neku jasnu želju. Tako bih ja se vratio na ono pitanje, generalno... Mislim, s obzirom da generalno interesovanje za neke fakultete, recimo fizički fakultet ili matematički, generalno pada i nije puno mladih, posebno iz matematičke gimnazije, znam, zainteresovano da studira tamo, s obzirom na poslove koji mogu da rade posle i generalno imaju utisak nekako da ne mogu da se bave istraživanjem ako recimo završe, ne znam, fizički fakultet i da žive nekako pristojno. Prosto da nema dovoljno novca nakon studiranja. Šta mi mislite o tom? Pa ne znam, stvarno, ono, prosto... Ne pojem, ja mislim da je generalno što tiče makar tih stvari, srećna okolnost sa time što u krajnjoj liniji vi možete da završite recimo tako neke smerove i moći ćete sa trenutnom situacijom i da nađete posao koji nije nužno istraživački, da je okej, mislim kako kažem, ne samo okej, da je jako dobro plaćen recimo. Tako da to nije prevelik rizik kada studirate takvu stvar već sam po sebi. Mislim, možete provati pa vidite što je ispredno, mislim, ali nećete, ono, nećete biti u lošoj situaciji svakako, ali mislim, to mnogo veći problem za ljude koji studiraju drugačiju vrstu stvari, recimo ono, društveno-komunističke nauke, mislim, ono, da svude je trend, recimo, da se tu čak i gase mesta i sve to, mislim, mnogo je ozbiljni problem, recimo, upisa i tako to, mislim, tako da... Da, recimo, za srpski. Mislim, hoću kažem za matematiku i te stvari, nekako na kraju dana vi imate i
kako kažeš, nekako, niste vi u problemu ako to upišete tako. Mislim, ne znam šta je tačno odgovor tu. A da li mislite da generalno čovjek treba da ostane dosadan onome što voli, da se bavi time bez obzira na životne okolnosti? Pa ne znam šta da ti kažem, mislim, na kraju dana... Šta je za vas sreća? O Bože, dragi. Da, pre svega mislim kako kažem, te stvari ne možete vi, kako kažeš, ne možeš ti da bezrezervno radiš ono što si zamislio da voliš ako nemaš platu, mislim, moraš od nečega da živiš, tako to, kako kažem, u tom nekom ekstremnom smislu je naravno nemoguće, mislim. I ne treba sad tu čovjek da polazi od toga kao mantre neka. Tako da ne znam, a šta je za mene sreća, pa ne znam da budem okružen nekim ljudima koje volim, otko znam i da radim ono što volim, to je neka sreća sad. Da. Sad mali predat teških pitanja. Volio bih da vas upoznamo neku drugu vašu stranu, koji su vaši hobi i šta volite da radite u slobodno vrijeme. Da ne znam, ovo je hobi, recimo, kao što ste neki da su mogli to da iskuse, volim da imam bilijer, recimo to mi je hobi. Jedan od omiljenih, ne znam, imao sam jedno vreme, igrao sam malo Dotu, ali to sam odlučio da prestanem. I tako neke stvari, recimo volim da si igram i Lego kockice, mi daje to ne mogu da kažem. Jel volite čitate koje je vaša omiljena knjiga? Znaš kako, volim da čitam, ali više čitam publicistiku. Tako da, nemam sad tu kategoriju koja mi je omiljena knjiga. Prosto volim nešto pročitam i da saznam nešto o ovom društvu pre svega. Tako da, ne mogu da izdajem sa neku omiljenu knjigu, ali mogu da kažem ko mi je omiljen izdavač. Može. Tako da mi je omiljen izdavač Paprika knjiga, tu šta da uzmete nećete pogrešiti. Koju osobinu kod ljudi najviše cenite, koja vas nervira možda? Kako? Koju osobinu kod ljudi najviše cenite, a koja vas možda nervira? Samo dodajem još jedan stav za izdavača, drugi omiljen izdavač mi je dosije studi. Ali okej, šalj se, to je izdavačka koju ćemo odkrati. Kako se zove, šta si rekao sad za osobine koje me nervira? Da, ili koje najviše cijenite kod druge. Koje osobine najviše cijenim? Pa, znaš kako, volim prosto kada su ljudi ono, dosledni, kada su otvoreni, tako neke stvari, ne znam. To bi bile neke osnovne stvari, mislim, kad su moralno ispravni, ne znam sad stvarno. Šta se nervira možda? Šta me nervira? Pa ne znam, mislim, ne znam, kad su ljudi kvarni, očigledno, to niko ne voli, verovatno. Ne znam, kad su jako sebični, ne znam. I za kraj, da li imate još nešto što biste želeli da dodati ili da nam ispričate o nečemu o čemu nismo pričali? Da, stvarno, ne znam, ovako više... Da, mislim da smo nekako pokrili razne stvari, ne znam šta bih dodao. Pa ništa, onda hvala vam puno što ste bili gost naše emisije. Hvala vama na pozivu. Želim vam sve najbolje u budućnosti. Hvala vam što ste nas gledali.